Filipe, protrčat ću s tobom kroz jedan leksikon. Pitanje kao ti, mi smo u školi, ti se upisuješ u moj leksikon. Ja ti postavljam pitanje, ti mi odgovaraš, malo se neobičaja pitanja da te upoznamo na ovaj način. Ime i prezime. Filip Car. Nadimak. Kapo. Kapo. Koliko članova porodice brojiš? To je ono, najuža porodica, nas četvora. Da li si osuđivan i zbog čega? Osuđivan sam. Zbog? A ima svega. Dobro, okej. Devojka koju si najviše voleo? Djevojka koju sam najviše volio. Elena. Šta je s njom sad? Ne znam. Mislim, znam i znam i ne znam. Nešto, ne znam. Najveća glupost koju su radio iz ljubavi? U biti ne, neki bude Paula, ne Elena, Paula. Paula? Da, to mi je prva djevojka s kojom sam bio. Isto sam bio tako nešto slično 3-4 godine, kao i s Elenom. Najveća glupost koju si radio iz ljubavi? Uf, koliko sam ih napravio. Uf, ajde, nek ne bude neka hardcore. E, nek bude tuča. S devojkom? Ne, nego s muškarcem radi djevojke. Zbog djevojke? A, da. A omiljena... bilo je to i puno gore s muškarcima radi djevojke. Ali... Da. Omiljena tetovaža? Omiljena tetovaža... Pa imam dosta na sebi omiljenih tetovaža koje meni onako obilježavaju nešto što mi je najbitnije, ali eto nek budu boksačke rukavice. To mi nekako od mladosti bila i dan danas mi je najomiljeniji sport i najduže sam ga trenirao i uvijek sam nekako volio taj boks kao plemenitu vještinu i najviše sam ga volio i gledat nek bude to. Dobro. S koliko devojaka si najviše bio isto vreme? Sa tri. Koliko žena si spavao do sad? Uf, sad dosta. Otprilike? Pa otprilike nek bude manje od 100. Dobro. Šta te najviše radi kod žene? Pa ja ću biti iskren. Najviše me radi ta neka energija kod žena. Fizički izgled mi je presudan da bi uopće pomislio na ženu u nekom smislu. Ali ta neka energija i ta neka privlačnost mi je najbitnija, onda poslije toga ide i inteligencija i karakter i sve nekako ono kad se sklopi u jedno nekako ono mi je najjače, ali ta energija mi je najbitnija. Da li bi spavao s muškarcem za 5 miliona eura? Ne bi nikada. Ni za 5? A ne bi nikad, ni za jedan novac. Nekako da sam možda malo... 6? Ne. Za 4. Za 2 bi. Ne bi. Stvarno nikad nisam ni došao u to razmišljanje, ali nemam problem, imam i čak i nekih drugova koji su, za koje sam znao. Spavali za džabe. Čak i za drugara, za koje znam da su spavali na dug. I za drugara sam koji su priznali takve stvari i ovako i u privatnom životu sam znao neke ljude, ali stvarno, ja ne bi nikad. Da li se ti zoveš F ili P? F, F. F. Ono, Filip. Ljepše mi se piše. To je najveća enigma. F ili P? Da li se Filip zove F ili P? Meni se ljepše piše ono Filip, onako američki, engleski. Znači ti si ipak Filip sa P. Sa F.